mm. Se otišao daleko. A dobro, ne moraš od snimatelja da gledaš. Bravo, Evo, pere mama torbu, da će da ideš, nisam da je kolega sa tamo nabija. pazi, ove tapka po novi. Pomerite se to na mjesto. Evo. Hoćeš ti dam? Ne mogu sad da radim ništa. Ne možeš raditi. Evo. Stiže nova roba, a? Hvala se. Ne bi ti Emitiram. Koliko te plaćamo na sat? Ne, jedan ni to, ni ti. Koliko dinara ćeš da uzmeš za to što radiš? Samo 10. 10 dinara. Da. Mnogo si jeftin. Nema više dinari. I šta ćeš čak otuda što odavde ne uzimaš? Evo još jedan pomoćnik stiže. Nemam više kolica. Gdje ćeš? Reklo si. Bosi. Bosi. Čekaj da razgledam. Sve ima da na kulica s tim.